Jeste bre ljudi, danas igramo malo kopija Serbijana. Igramo preživljavanje na verziji 0.12.1. Prvo ćemo malo da smanjimo zvuk. Sad kreću sve igrom. Da se ja bolje čujem, a ne igra. To je logično. Mi sad trebali bi se pokriti na površinu, pošto ušto slabit smo se tako već. Pa bi bilo dobro da se popnemo. I idemo. A nisam ovo trebao da, trebao sam samo to i onda ovo. Nešto mi zalako, ne znam ni ja šta, samo mi vratilo. Taman ćemo sad malo uzeti zombi ove strane i to će da bude ekstra. Hajde kripeka, neka nam ugljena malo. Eno ga svinjo, gdje svinjo? Već vam, nemoj da bježiš. Upćete zombi, bježi svinjo. Jupi, ubili smo zombija i dobili ugljen. Da ubijem sad svinju, gdje si? Neću ja tebe, neću. Ostvari. Hoću. Ajde, dao si me, rekao si da hoćeš. Da niđeš, kako je. Evo ga, to malo sam pronašao, neću bitno. I kravo. Što sad moram da tu udarim u tu klupu? Glavu. Eto ga, ubili smo kravu. Sada ovdje ćemo da očičamo. Samo da imamo škarice. Ma verovatno da imamo. Ne verovatno nego 6. 3 vune. Kakva dobita. Pa imamo i 39 mentala. Da li možemo i ovo otići? Nećemo. Žeri, kako? Samo smo dobili jedan. Patetično. Koliko je ona bila bolja? Gdje je ona sad uopće? Ja tebe, kako moram glavu? Moram biti glavo šišati. Da dobijem više. Vidim vata što su šišali. Mogu bi sad nešto da prigrisnem. U stvari neću, ja neću da prigrisnem. Ajoj, koji sam ja rimat. Upćete be. Eto ga, ja sam uhvatio za rimu, izgubio, eto, šta ćemo sad? Pa nije toliko bezvredno. Ali šta ćeš, kad se izgubiš, ne znam gdje sam. Sam našla nekaj cvijet. A šta je ovo? Neki cvijet. Mislim da ovamo negdje naša kuća trebala da bude. Ali ipak idemo mi još šišati onu ovcu. Ovcu, ne. Mislim, nismo mi napravili kućku. Ja sad ću vam pokazati. Ne, ja ću ukinuti.
Ugin. Ovdje ja ovo je savršeno. Mislim, nema boljeg. Brzo, daj. Hrani, brzo. Ajde, požuri. Jej, inače imam novi skin, evo ga. Uskoro će smrkava i pada ću noć provesti tu se nemilosrdnim zombijima. Ali zato ipak treba napraviti, neću, stvari hoću normalno neću napraviti. Nelogično bilo ne napraviti, kad se može napraviti, jel tako jeste, hvala. Šta je ovo? Pokupio. Logike. Ti ovo. Bože. Sad ću vam metalni dečko. I metalni dečko kreće u akciju. Oh no. Give me my... Sada malo cijepamo drvo da napravimo kovčeg. Ili bi mogli malo smanjiti da ne bude baš puno zombija. Pošto izgleda da ćemo poginuti. To je tako očaravajuće. Ali zombiju ne možeš mi ništa. Evo. To me ne udara. Ne može. Zato što ne skida health i zato imam butke. Jel to vidjeti? Kako sam jako fino? Kronto. Bit će ovo teška noć. Eno endermana. Još što mrzim endermane. Kad mi uzmu neki dio. Sad ću ga noknuti. Ali nije napalista. Ali noknuti ovako. Ne. Ovdje smo jednog endermana, jesmo iš dobili? Ništa, pa to je patetično nje. Nismo ništa dobili, tralalala. Šta nismo dobili, tralalala. Ne. Opa, Gangnam Style. Dođi ritam. Mi bi mogli da napravimo krevetac. Kada je vetac, tamo da, ako nas ubije zombi, da se spavamo. Tako jeste. Ali mi se ovdje nećemo moći spavnati zato što... vi stvarno možemo spavnati. Čuj me, ne spavno spavati. Ništa nisam dobio. Ako već spole. Imamo li mi ovdje išta? Ništa. Već nevećino. Pavi. Evo ako trebam 3 metala. Ne treba. Treba, logično da nam treba. Pravit ćemo neku kuću. Trebaju mi, šta ih... to ne treba.
ne treba, ne treba, ne treba, ne treba. Puknuo. To! Sva sreća pa nije mi važnije sve. Pauše, nećeš me. Osmi sam level, tako brzo napredujem. Ovo je bilo tako sreća što je puknuo. Sada. Eto, ovo bilo dosta, ovo nam ne treba. Mi ćemo da napravimo sada ovo i paketi rad. U stvari bi bilo logično napraviti stvari. Ja sam logika. Logika je u meni. Dečko zna znanje. Ajoj, koliko ja snimam, ajoj. Ajoj, 11 minuta, ajoj. Već mi možda početak kraja ove epizode. Ali ne, snimamo do 14 minuta. I to je bilo to što se tiče videa za ovaj dan. Da, mislim da ne bude dalje večeras. Ali večeras se ne rad. Sa mojim podratim videom. Ali ja napravit ću kućicu. Ako ništa, da se moram ja napraviti dok ne osnovim. Ili ću, u stvari ne, napravit ću 2 epizode. Pa ću postaviti to kao jednu epizodu. Ovu ću sad ja završiti. I mi se vidimo sad kad napravim novu epizodu. Ćao.